Investicija vredna 401 milion po prvom ugovoru. Toku izveđenja radova došli smo do smanjenja pojedinih pozicija i uštedili smo nekih 7 milion dinara. Sada je zadnji aneks ugovora glasi na 394 miliona. U ovom momentu su izvedeni radovi 90%. Mogu da kažem da su svi grubi radovi građevinski izvedeni i dobar deo finalnih radova građevinskih unutra, da kažem šminke, ali tih 10% nije ni mali posao i računamo da ćemo to završiti za nekih 3 meseca, iako je rok 30. jun ili 30. jun, ne znam tačno. Što to kažem? Zato što u zadnje vreme mi nemamo ni izvesno finansiranje iz Fonda za razvoj Republike Srbije, pa i to je razumljivo obzirom da se u ovom momentu formira radna grupa u tom fondu koja pregleda te naše situacije ili fakture za izvedene radove. Očekujemo po obećanju ministarstva da će to biti u narednih 10 dana. Mi ćemo nastaviti da radimo i smatram da ćemo dobiti produžetak roka. Neka naša gruba priča i dogovor pre ovog sastanka sa vama je neki, verovatno, 1. septembar. Trebalo se bazen zanaći. Putevi Užice su bili u blokade više puta, ne tih 4,5 miliona, gledajući u našu firmu, nisu velike pare, obzirom da smo u nekoj situaciji sada, da kažem, nezavidno i mnogo smo posla uradili, nismo to naplatili, imamo, da ne pričam sada o tome, imamo probleme koje ćemo mi rešiti i obećavam ćemo završiti bez. Sa svojim podizvođačima. Mogu da pomenem još i lokalnu samoupravu, koji su sufinansirali, to je pola od investicije je išlo preko lokalne samouprave, nismo imali nikakvih problema i finansiranje bilo u redu i od strane države, ali sad je to takva situacija trenutno, mislim da smo prišli kraj da ćemo završiti bez.